A da bi plovidba beogradskim rekama bila bezbednija, zbog moguće pojave leda, lučke kapetanije pozvale su sve vlasnike čamaca, drugih manjih i većih plovila, plovnih objekata i nautičke klubove da ih do ponedeljka, 20. decembra, smeste u zimovnike. Kako izgleda priprema na rekama za zimsku sezonu, reći će nam Milan Nikolić, šef lučke kapetanije Beograd. Dobro jutro, hvala što ste poranili. Dobro jutro, hvala. Evo da kažemo, sneg koji je pao proteklih nekoliko dana, koji bi praćen takođe i jakim vetrom, podsetio je ribare da sklone svoje čamce, ali i druge vlasnike plovnih objekata na to. Kako to izgleda u praksi? U praksi to izgleda na sledeći način. Sve lučke kapetanije, kao što ste i napomenuli, na području svoje nadležnosti izdaju saopštenje brodarstvu gde se pozivaju svi učesnici u plovidbi, vlasnici čamaca, splav kućice za sport i razonodu i vlasnici ugostiteljskih objekata da preduzmu sve neophodne mere kako ne bi došlo do neželjenih posledica, to jest otkidanja, potapanja plutajućih objekata, potapanja čamaca, da ne dođe do nekontrolisanog plutanja, otkidanja priveznih užadi i sidrenih uređaja i da ne bi došlo do nekontrolisanog plutanja rekama. Što se tiče ovoga što ste malo pre napomenuli, već je neka ustaljena praksa da se vlasnici malih čamaca svoja plovila izvlače na suvo toku u zimskom periodu, konzerviraju i pripremaju plovila za zimu. A što se tiče ugostiteljskih objekata, plutajućih objekata koji su namenjeni za ugostiteljstvo i okupljanje većeg broja ljudi, tu su vlasnici u obavezi da obezbede neposredan, neprekidan stručni nadzor, 24-časovni stručni nadzor na tim objektima. Šta to znači? To znači da u svakom trenutku jedno lice koje poseduje, na objektu mora da bude makar jedno lice koje poseduje dozvolu za upravljača čamcem kategorije B, da vrši nadzor na tim objektima, da obilazi objekat, da kao što smo imali sada slučaj, veću količinu snega, pogotovo kada je sneg vlažan i težak, koji optereti plovilo, da čiste taj sneg, da ne bi došlo do uranjanja tih objekata i do neželjenih posljedica, odnosno do potapanja. Prethodnih dana smo mi obilazili akvatoriju nadležnosti Lučke kapetanije Beograd i uočili da baš neki vlasnici plutajućih objekata koji su namenjeni za sport i razonodu nisu baš bili revnosni. Govorite o splavovima, o plutajućim objektima bez motora? Da, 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 o splavovima. Govorim, nisu baš bili revnosni i došlo je do potapanja jednog broja tih plutajućih objekata. Na sreću nije došlo do otkidanja priveznih užadi i sajli i nije bilo štete po druge učesnike u plovidbi, druge objekte. Samo su oni, da kažemo, na tom mestu gde su bili privezani, potonuli. Da li ista pravila važe i za jedriličarske klubove koje svoja plovila drže u marini? Znate kako, jedriličari su, da kažemo, u povlašćenom položaju što se toga tiče. Neki od njih koriste ovo vetrovito vreme i uživaju u čarima vetra kada nema ostalih učesnika u plovidbi, kada nema drugih čamaca i oni koriste ovu priliku i ove hidrometeorološke uslove, odnosno meteorološki vetar, koriste i uživaju u jedrenju, ali male jedrilice koje smo imali prilike letos da vidimo gde se deca obučavaju u jedrenju, one su već sve u svojim zimovnicima i izvučene su na suvo. Gde se nalazi zimovnici i zimska skloništa zapravo? Pa na teritoriji svake kapetanije, odnosno svaka kapetanija ima određena zimska skloništa i zimovnike gde mogu da se sklone brodovi ukoliko dođe do pojave leda, do stvaranja ledenih čepova. Tako da mogu da vam kažem, na području nadležnosti Lučke kapetanije Beograd imamo nekoliko zimskih privremenih preporučenih mesta za uklanjanje plovila. To je Bežanijski rukavac, Čukarički rukavac je za jahte i za čamce, Višnjički rukavac je isto sve zavisnosti od nivoa vodostaja i raspoloživih dubina, vertikalni Savski kej. To su brodogradilište Beograd, rekao sam u stvari Bežanijski rukavac, tako da su to mesta gde mogu brodovi da se sklone sa vodnog puta ukoliko dođe do pojave leda. Naravno, zaboravim da kažem, i bazen Luke Beograd je isto mesto gde brodovi mogu da se sklone ukoliko dođe do stvaranja ledenih čepova i do leda, kao što je bilo 2017. Kada govorimo o velikim brodovima i baržama, često vidimo i po desetak njih usidrenih uz obalu.
to kada se uoče plovila koja su tako grupisana i usidrena na vodnoj površini, radi se uglavnom o plovilima koja su usidrena na mestima koje su za to određena, to jest usidrena su na zvaničnim sidrištima. Ono što moram da naglasim i da pozovem zapovednike, prevashodno zapovednike brodova, da plovila koja ostavljaju na sidrištu bezbedno usidre, to jest, šta to znači? Da ispuste dovoljno sidrenog lanca, da ne dođe do... Da se otkače i da dođe do nekontrolisanog plutanja. Ovo što se ranije dešavalo. Naravno, naravno. Da ne dođe do nekontrolisanog plutanja, znači dovoljno sidrenog lanca i da ta plovila koja se ostavljaju na sidrištima budu pod stručnim nadzorom. Da li pod stručnim nadzorom brodara ili lučkog operatera, to je sad manje važno, ali mora da budu pod stručnim nadzorom. Kapetanije inspekcije bezbednosti, plovidbe i rečna policija svakako obilaze reke. Svakodnevno, evo prethodnih dana, pogotovo sad kako je pao ovaj sneg, obilazimo, svakodnevno smo na terenu, pomažemo ljudima, dajemo savete kako da se u trenutnoj situaciji ponašaju, tako da je to naša obaveza i posao na kraju krajeva. Šta najveći izazov ljudima u tim situacijama? Kakve savete najčešće traže? Gde najčešće postoji problem? Najčešće postoji problem što... Uglavnom traže savjet kada dođe do nekih... Do problema dođe, da. Kada do problema dođe. Treba sve učiniti da do problema ne dođe. To jest, kada imamo, kao što je sada, porast vodostaja, da se popuštaju privezna užad, privezne sajle, da dozvolimo da objekat radi kako vodostaj dolazi, da objekat sa porastom vodostaja ide gore, dole, da ne dozvolimo, ako dođe do naglog pada vodostaja, da objekat ostane na suvom, jer može doći do oštećenja u strukturi materijala. Koji je to trenutak kada se obustavlja plovidba i da li se ona uvek obustavlja za sve ili, recimo, se obustavlja u nekom trenutku za manje čance, pa onda po kategorijama? Kada lučka kapetanija izda saopštenje brodarstvu, saopštenje brodarstvu i obustavlja plovidbu, obustava plovidbe važi za sve. Za sve. U zavisnosti od situacije do situacije, može lučka kapetanija da propiše uslove plovidbe na delu teritorije svoje nadležnosti. Ali što se tiče obustave plovidbe... Ona važi za sve. Ona važi za sve. Jaki udari vetra, pojava leda, ledostaja, proglašenje vanredne odbrane od poplava. To su situacije kada se plovidba obustavlja za sve. Bez obzira da li je reč i o domaćim i o inostranim brodovima, oni moraju da se u takvim situacijama usidre. Bez obzira za sve. A kada ste napomenuli sidrenje domaćih ili stranih plovila, može se videti i da strana plovila i brodovi domaći usidre se u određenom trenutku tokom večeri. To znači da u odnosu na broj članova posade i modelima koje plove, oni moraju da se odmore malo, pa naravno nakon određenih par sati odmora ujutru nastave svoju plovidbu. Mogu da nastave dalje. Gospodine Nikoliću, hvala vam na ovim savjetima i gostovanju u jutrnjem programu. Hvala vama. Sa nama ovoga jutra bio je Milan Nikolić, šef Lučke kapetanije Beograd.